Ostalo je još nekoliko dana do velikog spektakla u Smederevu, u kojem će Nikola Stošić pokušati da osvoji titulu svetskog šampiona u Vako Pro federaciji. Biće tu i tri meča za titulu prvaka Srbije i jedan revijalni meč, ali svega ovoga ne bi bilo da nema čoveka koji je praktično napravio i Nikolu Stošića i Aleksandra Menkovića i još neke velike naše kickboksere, Dejana Pavića. Dobro mi došao. Bolje vas našao. Samo bez perciranja, pošto smo ti i ja prijatelji, je. Kaži mi, kako se ti sad osjećaš pred ovaj veliki spektakl, na tebi je takođe veliki pritisak? Pre svega bih htio da pozdravim sve pratioce i gledalce emisije u Klinču i da kažem nešto o ovom turniru, a to je da odgovorim na ovo pitanje što si postavio malo pre, a to je da je to koje je bilo obaveza oko svega, oko cele organizacije, da jednostavno nisam baš imao dosta vremena da razmišljam o samom meču. Međutim, kako se ovo približilo nekih nedelju dana, dosta sam posmatrao protivnika, prvenstveno Nikole Stošića. Spremili smo određenu taktiku koja mislim da će da urodi plodom. Naravno, bit će teško, bit će neizvesno, zato što je borac iskusan veoma. 2012. godine, 2013. godine je bio osvajao 2012. pojas profesionalnog prvaka sveta u kategoriji niže, do duše 75 kg, ali nakon toga je i potvrdio, odbranio u 2013. Tako da se radi o jednom iskusnom borcu koji je imao prilike, koga smo imali prilike da vidimo na Evropskom prvenstvu nedavno pre mesec i po dana, gde su upravo on i Nikola odradili polufinale Evropskog prvenstva. Taj meč smo pogledali onako kako jeste. Nikola je pobedio taj meč odlukom sudija 3:0, međutim bodovna razlika je bila tu negde oko 2:3. I upravo zbog toga su se odlučili da radimo meč sa Fernandezom, međutim i on je izrazio tu želju da bi hteo da prihvati taj meč, tako da smo mi to pristali da radimo taj meč. O čemu se radi? Radi se o tome da je ovo skroz druga priča. Radi se o tome da je to 5x3, bez ikakve zaštite, znači drugačija kondiciona sprema, drugačija taktika, drugačije sve. Jedan čist udarac može da reši tok celog meča. Tako da smo mi ovo shvatili veoma ozbiljno. Nikola pre svega, naravno, on je onako naš kapiten i kapiten reprezentacije i ozbiljan borac, a s druge strane ja kao dugogodišnji trener reprezentacije i trener njega, Nikolin, koji je počeo sa mnom da radi još pre nekih 12 godina, tako da smo ozbiljno pristupili ovom meču i nećemo nekih stvari da prepustimo slučaju, nikako ne možemo da obećamo pobedu, ali mogu da obećamo da ćemo da damo sve od sebe. Što se tiče Aleksandra Menkovića, Aleksandar Menković radi meč protiv Žige Pečnjaka iz Slovenije, njih dvoje se isto poznali sa ovog evropskog prvenstva. Početak meča je bio pripao Menkoviću, kasnije je to održava na prednost i završio se meč na poene, međutim mislim da je to isto druga priča i da ćemo da pokušamo da na sve načine pripremimo taktiku i za odgovor Žigi Pečnjaka, u kome više čini mi se odgovara taj profesionalni stil. Što se tiče same organizacije, veoma velike obaveze, veoma velika potrošnju smo imali svi, pogotovo ja, ne zbog novaca, koliko želimo svi, uz pomoć naravno Kickboks Saveza Srbije koji učestvuje zajedno sa nama oko cele organizacije, da to bude na jednom visokom nivou i da to zapamti Srbija i Smederevo, ono što se bude desilo od 21. Za razliku od prethodnih decenija, konačno su mediji počeli da se interesuju za kickboks i već smo konstatovali da 20 godina nije bio organizovan ozbiljniji meč od ovoga. Kako je sve to išlo, kakav je odziv, koliko ljudi je pomoglo, sigurno je grad učestvovao u svemu? Da, bez grada Smedereva, koji je oficijalno i generalni sponsor nas i organizacije Nikolinog meča, mnogi prijatelji naši kao kluba i mnogi firme koje rade u Smederevu su pomogli ovo dešavanje. Međutim, ono što si rekao, 20 godina je bilo nešto ovako spektakularno i glamurozno, to se slažem. Poslednji put je Ljubiša Simić, naš poslednji bokser poznat pod nadimkom Binja, radio meč sa Sikoreljom, borcem iz Argentine, meč u IBO verziji, 12 rundi. I to je bio stvarno zaista veliki meč i Ljubiša je tada pobedio i to je bilo ono poslednje što se nešto desilo da ja pamtim. U prošlosti, posle tog meča se dešavalo, dosta je bilo revija i šta ja znam, i ja sam čak organizio neki 3-4 prvenstva od B klasa i neku ja klasu, ali je sve to, kako da kažem, podiglo nivo
ali ovo sada što se dešava, to je ono što ja ne mislim samo da što nije dok bilo dugo Smedru, mislim da to neće nije dugo viđeno na prostorima cele Republike Srbije. Tako da mislim da Savez ozbiljno razmišlja o popularizaciji ovog sporta, samim tim što će, evo i vi ste došli da nas ispratite kao mediji i dolazi televizija razne, lokala naša KSN, kao i ova dva televizija prva, hoće da proprate, hoće da pomognu da se podigne sport na viši nivo, te zasluge prepisuje prvo vama novinarima koji hoćete i imate volje i želje da dođete, da ispratite sve to, a drugo i našem predsjedniku Srđan Bugarčić koji stvarno zaista mukotrpno radi. Ja mislim da je ovo samo početak i nadam se Smederevo da se pokaže kao jako dobar domaćin, jer imamo perfektne uslove, imamo halu koja je napravljena 2010. za univerzitetske igre i ispunjava dosta dobro održavanje, ne dosta, nego predobro je dobro održavana, znači očekujemo da bude puna, očekujemo da to da kompletan super efekat i da će to da popularizuje naš sport i da se nekom sledećeg karavana Kickboks Savez opet seti Smedereva i dotera još neku reviju ovakvog karaktera. Ja pratim reprezentaciju već neko vreme, bio sam sa vama na velikim takmičenjima i možda to ljudi nisu videli, a možda i jesu na mom kanalu i na mojim slikama, to jest na našim slikama. Ti si praktično vođa navijača srpske reprezentacije. Pa ja imam tu neku harizmu, neku energiju koju pokušavam da podelim sa svim takmičarima i takmičarkama. Hoću da mi jesmo mali sport koji je sa tendencijom da poraste, možda čak i u neko brže, skorije vreme. Ja sam tako energičan čovjek, mislim da sam prvo počeo kao trener u klubu 2007. godine, kada smo otvorili klub. Ja sam uvijek imao tu energiju da prenesem energiju za trening, međutim, verovatno imam više od toga. Ja nisam čovjek koji može da nastupi u prvom nekom, prvoj godini, drugoj, ali kako sam upoznao drugari, prijatelje, treneri iz reprezentacije i upoznao većinu momaka i seniorske selekcije, video sam, teo sam da dam više sebe u svemu tome, pokušao sam s nekim navijenjem, ne bi toga ništa bilo. Prošle godine da Nikola Stoč, naš kapitan, nije po neki bubanj koji je Aca Konovalo, posle videli ste, pretvorio jedno spektakularno navijenje. Naravno, svi smo bili tu jedni za druge, svi za jednog, jedan za sve. Nadam se, a i vi ste imali prilike da pratite to, da je to u većini slučaja pomoglo, izvršilo pritisak na sudije i dalo dodatnu snagu našim takmičarkama i takmičarima da pobede mečeve. Ovog puta neću moći da učestvujem kao navijač u samom dešavanju, jer imam dosta obaveza oko ringa, ali sam zato organizovao grupu koja će biti spremna da pokrene čitave tribine i spremni smo da imamo još neke događaje tajne, da se otpeva himna na jedan spektakularan način, što je, mislim, isto od velike važnosti za naš sport i velika reklama za Kickboks Savez Srbije. Još jedna stvar je zanimljiva, čak tri meča za titulu profesionalnog prvaka Srbije će biti održane, to će biti spektakularni mečevi, to su sve sjajni momci koji su i dobri prijatelji i reprezentativci i meni je to onako malo, da kažem, čudno, zato što ti momci zajedno treniraju, a sada će se boriti jedan protiv drugog. Namerio se junak na junak, tako bi počeo. To su sve stvarno vrhunski borci, počeš od najlakše kategorije, 63,5 kg, Cvetanović protiv Slobove Mitrovića. Mislim da je to onako, ako mogu da komentarišem, meč jako tesan, međutim dao bi prednost Cvetanoviću u tom slučaju zbog mnogo određenih meča ove godine. Međutim, to ništa ne daje da sam rekao nešto da Slobu potcenjujem, tamo posla, bit će to meč, Sloba ne zna za korak nazad, Sloba će biti tu, non stop disaće za vratu malom Cvetanoviću, tako da to, taj meč, ocenjujem kao jedan dobar meč za otvaranje samog turnira. Drugi meč, Nikola Todorović, naš mladi, ali već iskusni takmičar, dolazi iz Kickboks kluba Warrior iz Novog Sada, radi protiv Dakovića, čuvenog kluba, jednog najstarijih na ovim prostorima, Crvene zvezde Delije. Dao bi prednost Nikoli Todoroviću, iz prostog razloga, ista priča, dugogodišnji nastup u reprezentaciji, Daković traži tu šansu da iznenadi Todorovića, što je sasvim normalno u toj kategoriji da može da se desi, ali eto, ako već mora nešto prognozirati. Treći meč za prvaka, znači kolosa, dva kolosa naša, Cvetićanin Miloš i Bojan Džepina.
Bojan iskusan, Cetićan mlad, ali verovatno ne, tu ne bi dao nikome prednost, zato što su to ozbiljni udarači. Cetićanin možda malo, tehnički potkovani što tiče nožnih tehnika, ali zato Bojan ima gromove u rukama, tako da od tog meča očekujemo dosta. To je što se tiče tih, ta tri meča, a ono što ste rekli vezano za kako to drug s drugom, moram da napomenem da je to sport kao i svaki drugi, oni se druže, ali sutra kad dođe da borba za pojas i za, za prestiž, za slavu, jednostavno mora da dođe do toga i po svakom meča biće sigurno fair play-a, ruka ruci, idemo posle svi na jednu zajedničku večeru, druženje, idemo dalje, takav je sport. I nadam se idemo do titule svetskog šampiona za Nikolu Stošića. Glavni meč večeri, moje lično mišljenje da je on zaslužio ovo, ne bi se ni ja toliko potrudio oko svega ovoga, da on stvarno kao dečko, kao sportista, kao čovek, sada otac dvoje dece, nije ovim 12-godišnjim radom pokazao da vredi za sve to i moje lično mišljenje da je on, to je prepoznao i stručni štab kickboks reprezentacije Srbije, gde ga je od pre dve godine postao kapitan reprezentacije, jednostavno dečko koji zaslužuje ovako nešto i da, i zato smo zalegli mi kao ceo grad, gradska uprava Smederevo, kickboks savez Srbije, ja lično, Nikola, zalegli smo da se ovo ostvari, da se desi u Smederevu, ovaj grad borilačkog sporta, Smederevo, podsećam da je bilo pre nekih 30-40 godina prvak Jugoslavije u boksu, onoj staroj Jugoslaviji, to je jedna prostredna generacija i dan danas se priča o tome, pokušat ćemo da vratimo te neke stare dane slave, da vratimo na neka nova vrata, nekim drugim sportom, malo borilački sport jednostavno evolirao, boks je, mi jako poštujemo boks i volimo i gledamo i pratimo, kao i vi naravno, ali jednostavno kickboks jednostavno ima svoje mesto sad na svojoj sceni, odnedno smo postavili olimpijski sport, idemo ka nekim drugim stvarima, nadam se da će još veći broj mladih ljudi nakon sve ove cele promocije u Smederu biti još u većem broju u halama i da će neki drugi šampioni za nekih 5, 6, 7, 10 godina zameniti Nikolu Stošića i doći do mogućnosti da se bori za ovako nešto. Ja sam upoznan sa tvojim radom, ti jako dobro radiš i sa mlađim kategorijama, sigurno će tu biti nekih šampiona. Tebi hvala na ovom razgovoru i nadam se da ćemo posle 21. decembra u mnogo lepšoj atmosferi razgovarati ponovno. Biće još značajnih izjava posle meča, ako i ne bude, Bože moj, sport je to, pa ćemo opet dati izjave, to je tako, nekad pobediš, nekad izgubiš, glava gori, idemo dalje.